Dobrodošli u meditaciju za lakše nalaženje posla. Svi znaju da posao mora da se traži. Ne znaju svi da se traži od nekoga, a ne negde. Ali krenimo redom. Zauzmite pozu konja koji ne diže glavu od posla i dišite za vrat potencijalnim poslodavcima. Zatvorite oči i zamislite ogromno drvo koje rađa ukusne plodove, odnosno poslove. Vi želite jedan od tih poslova za sebe. Reklo bi se bilo koji, ali pogledajte bolje. U podnožju primetite one trule koje niko nije brao. Zatim pogledajte prve grane na kojima su zeleni, slabo razvijeni plodovi. Eto već dve vrste koje ne biste. Pogledajte u krošnju i ugledajte lepe i sočne plodove, ali do njih je teško doći. Pogledajte drvo malo bolje i primetite da su grane drveta u stvari ljudi. Neke od njih i poznajete. Mahnite im svojim CV-em, ne bi li vas primetili? Eno ih, samo što nisu. Vaš CV je esencija vašeg samoljublja. Zamislite da ne postoji ništa što u njemu trenutno piše. Da li biste bili manje vredni? Naravno da ne. Obrazovanih ljudi ima kao pleve. Ono što je kvalitet jeste sposobnost da se uzme i da se nešto za uzvrat da. Kleknite i raširenih ruku pošaljite ljubav celoj svojoj familiji. Zamislite je do njenih najudaljenijih delova, koje čak i ne poznajete. Prebacite prvo fokus na majčinu stranu. Tetku, ujaka, sestričinu, ujakovu sestričinu, celu majčinu stranu. Sada fokus prebacite na očovu stranu. Strica, strinu, njihovu strinu i njenog dedu, celu očovu stranu familije. Ukoliko ste u braku, isto ponovite i za partnerovu familiju, samo ovoga puta klečeći na laktovima i raširenih nogu. Vi volite svoju rodbinu, baš takvu kakva je. Oprostite sebi što im do sada niste poklanjali dovoljno pažnje. Poklanjali, ulagali, jer pažnja se vraća. Osjetite sada pozitivan efekat vežbe. Zahvalnost što imate toliku rodbinu. Reč rodbina od sada za vas znači nada, a ne dosada. Zapamtite, da bi se posao radio, treba ga znati, ali da bi se dobio, treba ići preko grane familijarnog drveta, koje ćete i sami uskoro postati.